I dobrodošli u još jedan moj novi video. Odnosno, da, moj, pošto ovog puta sam opet ja sama, Marko radi, deca u školu. Tako da danas vas vodim u jednu radnju, evo je tu iza mene, i ja verujem da će ovo da bude jedan od najkontraverznijih videa na našem kanalu, jer neki će da kažu ne nikad, a neki će da kažu a što da ne. Ova radnja je za decu polovne garderobe i igračaka, ali nije kao, jeste second hand shop, ali neću da kažem, znači druge radnje kao što su Thrift Store, Salvation Army ili ne znam Goodwill, kako se zovu ovde radnje koje su na polovne garderobe, one rade na osnovu donacija, ali ova radnja nije, znači ova radnja je rasprostranjena širom cele Amerike i Kanade i naravno, znači, ako hoćete možete da uzmete franšizu za ovu radnju. Postoje samo dve radnje ovde u Winnipegu i danas vas vodim da vam pokažem kako to sve unutra izgleda, a pričam vam i zašto je drugačije od ovih drugih radnji. Idemo. Once Upon a Child. A ja sam donela jednu torbu stvari, ali nije u donaciju. Ovako se nalazi trenutno i izlog. Sad ću da vam snimim i ovde. Pa da uđemo. Idemo. Sad ću da uđem na kasu, pošto već nekoga ima, ali evo da zavirite malo. Preslatko je, zar ne? It was just the one? Yes. Oh, okay. 2 seconds. Let me sorry. It's just this. Oh, okay. Do you have time? If you don't, it's fine. I'm gonna be maybe 20 minutes, half an hour in the store. Yeah. If that's okay. Is that okay? We're an hour ahead. Yeah. Can I put it for 2? Yeah. Is that enough time? Yeah. 2:15? Okay. Perfect. Okay, I just need a signature. Okay. Okay. Wonderful. You're all good to go. We'll send you a text once it's done. Okay, perfect. Thank you. Absolutely. What is it? Thanks. Ovako. Ja sam sad dala moju torbu koja ima nekoliko nežno nošenih stvari. Šta to znači? Ako ja sad donesem neke stvari koje su, na primjer, moje deci omalile, u odličnom su stanju, prosto nisam imala kome da ih prosledim dalje, što to inače radim, i onda dođem u ovu radnju, donesem im tu neku jednu, uglavnom primim, ja mislim, 2 kese, sad sam im donala samo jednu, donesem im to i uglavnom im treba neko vreme da oni to, pošto imaju dosta stvari, ovdje stvarno dosta cirkuliše ljudi i sve, tako da oni sad to će da provere, pošto su vidjeli da im samo malo, rekli su mi za pola sata će najverovatnije to da provere i onda imam pravo da dobijem keš za ono što oni izaberu, kako misle nešto da nije u redu i da ne žele da prihvate, ne prihvataju donacije, nego mi vraćaju i imam pravo da primim ili keš ili da imam kao store kredit, što bi se reklo, mogu odmah da uzem nešto ovde da kupim i onda to je to. U principu ja kao kažem keš, pa kao i kupim i to je to. Ajmo sad vidimo šta sve ovde ima. Strogo računam da ne stavim neku decu, ali i nije radnje nešto puno. Ja pretpostavljam da ovo je sve ovde za dečake. Sad, i čak i odvojeno po brojevima. Ovde isto ima za bebe od 3-6 meseci. Evo ovako, ovde piše od 3 do 6 meseci $1 jedna benkica ili 15 komada za 10. Ja ne znam. Evo sad ćemo da vidimo ko ima bebca. Sad vi meni recite da li je ovo okej. Znači, evo ne znam, ovde piše da je Calvin Klein.
Da ima šta još ima. Neke čak, da vam kažem pravo, i imaju etikete. Evo ga. Znači, nije sada je baš polovna garderoba, neko dete čak ni ne nosi, znači evo, ovo je sa etiketom. Tako da nije ni malo ništa neobično i oni neće prihvatiti ni jednu garderobu ako ima bilo kakvu fleku, da je pocepan ili nešto. Znači, mora da bude zaista baš dobro očuvana garderoba. Evo i ove su isto sve po $1. Benkice, znači evo ovo za $1. Pa vi meni recite da li je isplativije nekad, ok, lepo je kupiti nešto potpuno novo, ali ovako nešto što deca koriste samo i bebe mesec, 2 dana, 3, pa vi recite. Ovo je malo, šta ja znam, ovo su kupaći kostimi, imaju i ovi skafanderi, jao vidi što je dobro. Ovo su stvari vodootporni za kišu. Evo, baš je slatko. I ovo je novo, koliko ja vidim. Ove su nove. Evo za dečake i za bebce kupaći kostimi. Ja kad bi sad vi mogli da meni kažete šta biste vi volili da vidite. Ali tako da ću ja pokušati sve da vam snimim što je više moguće. Da, ovo su za devojčice kupaći kostimi. Da imam koliko oni koštaju. Evo i koliko je ovo slatko. Moje devojke su već velike. Evo koliko ovo piše da je $6. Inače, ajde da vam kažem to odmah. Ova radnja je nastala 1984. godine u Americi i naravno ima po celoj Americi i ima po celoj Kanadi, ja mislim. Kažem vam, ovde u Winnipegu imaju 2. Tako da, mislim da ovo zaista nije tako loše. Nije, to je ono, roditelji prodaju, pa dođu drugi roditelji da kupe za jeftinije pare. Eto, mi kao koji damo, opet zaradimo nešto malo, radnja zarađuje, ja mislim da su svi na dobitku. Tako da, idemo da vidimo što ima još, pokušam zaista da izbegnem malu decu. Sad ćemo da vidimo. Ok. Evo, upala sam u gde ode nema nikoga sada. Po meni, ono što ja mogu da vam kažem odmah jeste da je to sve uglavnom neke marke. Ja ću vam ostaviti na ekranu. Evo, ovaj duhčić će $6. Champion, ok. Možda bih ja mogla da vidim za Uroša mi treba prsluk. To možda nije tako loša ideja. Daj da vidimo. Ajde baš da idemo da pogledamo baš namenski. Evo, šorcevi su sad. Ovo je sve njemu malo. Moram da vidim po brojevima. Oni su čak i ovdje lepo odvojili i boje. Zelene, ja volim zelenu. Za dečake baš mi je lepo. Ajmo da vidimo broj 10. Aha, tamo ima nekog, ajde nema veze. Evo. Ovaj je $7. 7. Ovaj je Pumin 6. Sad su kanadski fazon, košuljice. One su 10, boga mi. Ali sad vi meni recite koliko bi ovako odnosno ne, koliko bi ovako nova stvar koštala u prodavnici, evo. Ovo je $13. Ja ne znam. Presladak je. Ima tu i da se nađu i igračke, znači nisu samo garderoba, uglavnom je i sezonski. Tako da, daj da vidimo šta ima. Ovo je broj 16. Ja mislim da oni primaju do broja 20, ali 16 je kao broj koji je
za tinejdžere, najstarije tinejdžere, tako da to je to. Ali nema ovde puno nešto za tinejdžere, da vam kažem pravo. Ok. Daj da vidimo, aha, evo ga. Ovo je 14, meni treba broj 10. Tako da ovoj radi možete provedeti ne znam koliko vremena. Samo dođete kada imate vremena. Evo, Oš koš. Oš koš. $7. Trenerka, donji deo. Dobro, ovo Old Navy, to je... Inače, jako meni se dobro sviđa marka, ali evo vidite. Ima i etiketu, znači da je potpuno novo. Znači, nema teoretske šanse da ove pantalonice koštaju $8 u Old Navy-u. Tako da, ako dobro proberete i gledate, znači možete da nađete nešto i sa etiketom i da je duplo ili troduplo jeftinije. Ok, ovo je broj 10. Uroš meni nosi 10, ali ovdje ne vidim nijedan prsluk. Morat ću da vidim gdje to mogu da nađem. Možda i nije ni sezona prsluka. Ovo je 10. Evo vidi, ja već vidim ovo kako su dobri. Farmerke. H&M. Farmerkice H&M. 9. Ovo je kanadski dolar. Znači, evo. Pantalonice. Trenerkice. Baš me čudi da nema prsluk. Ovo su sve gornji, duksevi, gornji deo. Uroš meni inače ne voli da nosi dukseve koji se navlače preko glave. To je njegov senzorni problem, znači njegovi duksevi moraju da imaju rajfešlus i moraju da imaju kapuljaču. Tako da ja sa njim imam jako veliki problem. Uroš, to je njegov senzorno, na primer, cele zime on meni nije teo da nosi majice na dugačke rukave. Njega to nervira, on to kada mu jedva onako na silu, mislim, da tako kažem, obuče mu nešto, ono kao odobrovoljim ga i on to obuče i on navlači te rukave, on ih povlači, ali ih onda na kraju skine to i onda to više nema nikakvog smisla, tako da on cele zime proveo u kratkim rukavima, ne pitajte me, ali je zdrav kao dren. Tako da, ajmo da probamo da nađemo taj prsluk. Zašto da ne, znam da sam pre 2 godine, 3, sam došla ovde u radnju i donela sam tako stvari, uš je bio manji, možda i više. I našla sam u jednu Texas jaknu, ona kombinacija sivog materijala kao kapuljača i Texas jakna, znači fenomenalno. Ne znam koliko je bila, znači bila je džabe, ali eto, nosio je par meseci, ja sam je onda sledeći put spakovala i ponovo sam donala, je bila u super stanju, tako da, ko ima vremena, malo nam je ova radnja dalja, ali možda bi trebalo malo da uključimo ponovo možda ove kombinacije za njega, jer devojke su velike i ovde nema brojeva sa njih. Tako da, sad ću da vam pokažem isto šta ima i od obuće. Znači, ovde je već poređeno u ovim kutijama po brojevima. E sad, ovo je za malu decu. Sad ja na primjer, ne bi kupovala ovako nešto, jer jedino ako možda ima etiketu, evo, na primjer, ovo ima etiketu. Oš koš, da kažemo da nije nošeno i ovo je $10. Da kažete, da kao za... No, što su slatke. Znači, možda bih uzela da ima etiketu, da je novo, da nije gaženo, jer taj moment kod dece svako ima drugačiji
hodi, stopala i sve, tako da možda kažem samo ako ima etiketu i da je novo, pa bih možda i razmislila. Ovako, ne. Ne znam da li se vi slažete sa mnom. Ali, ne znam koji Uroš broj nosi. Ja mislim da je 3, ovo je za devojčice. Ima i za devojčice. Da. Ovo mi se čini da je potpuno novo. $7. Ma dobro, nije nošeno, ali vjerojatno nešto specijalno. Eto, čizme za zimu. $11. Meni se čini da su ove potpuno nove. Na primjer. Tako da, šta vi mislite o ovome? Mislim, da li se slažete sa mnom da je možda za obuću? Da li to možda treba kupovati novo ili ovde ako ima etiketu? Da vidimo da li ima ovde. Aha, ovde su kao neke jakne. Možda ima i za Uroša Texas jakna. Da, ovo su baš jakne. Da vidimo šta ima. Koji je ovo broj? Ovo je broj 10. Ovo moje malo. Urban Kids. Ali meni se čini da će ovo njemu da bude malo. Njemu treba vjerojatno ovakve veće. Evo ovo ko Vijetnamka. Aha. Ne, za devojčice. Pa da, mislim, sad je sezona. Sad je sezona i možda neću ni naći nešto. Evo. Tommy Hilfiger. Čuveni Tommy. Evo je za devojčice. Brooklyn. Daj da vidimo šta ima. Sam našla za Uroša. Ovo je Gap. $11. Sada vam kažem pravo da ga proverim. Kakav je? Vidimo da ću da ga metnem. I to Gap. Šalim se, mislim, meni to nešto nije toliko više važno, niti se to vidi. Sad ja vidim da li je on dobar. Kakav je on unutra. Znači, piše da je M veličine. Da je M veličine. Ok, ovdje ima kao neka flekica. Nije to nešto neka kreda. Da ga ja samo proverim. Ovo će da mu bude odlično. Možda i zaradim $10 na ovim stvarima što sam uzela, pa bude to to. Eto. Uzeli smo to. Što pravim da li nema još neki. Da vidimo. Stavit ću ja moje stvari ovdje, valjda neće niko da mi uzme tašu. Ovo je moj mali. I ovo što su slatke stvari, kako deca brzo rastu. Ovo je za devojčice. Ovo je 10 kao da proverim da mi nešto nije promaklo. Ovo je 8.
Nekad osmislimo da bude veći. Nema. Šta kaže gore? Ovo su jakne. U što je ovo dobro? To je ono kao neopren jakna. $10. Ono što ne propušta vetar. Ne znam da možete da vidite. Da čujete. Tanka, tanka, tanka. Ja bi se svašta nešto kupila. Mislim da mi je ovo sad trenutno ulov, jer će on to da nosi samo ovo leto, proleće i jesen i ćao. Nema šta. Razmislit ću, poneću ga sa sobom, sviđa mi se. To je kombinacija koja nije loša. Idem dalje da vam pokažem igračke. A vi meni pišite u komentarima šta sve vi mislite o ovome, da li je ovo okej? Meni jeste sad. Idemo. Naravno, evo, to su sve, kažem, jaknice ovde. Dole je obuća, kupaći kostimi. Ovde je čak i prazno. Čak ima gore da možete da vidite, isto ima neke igračke u korpicama. A ovo je za balet. Evo imaju i nove stvari, znači nove ove, kako ja i kažem, holohopke. Tanke za balet ili za gimnastiku. A vidi ovo, kakve su ove benkice, preslatko je. Uraš ima dosta ovih šorceva, svega za ovu godinu. Ja imam, na primjer, drugaricu koja ima sina koji je malo samo stariji od Uroša i krupnije i njoj sve što njemu je omalilo i da je okej stanje, ona meni prosledi. I ja, na primjer, nemam nikakav problem sa tim. Kad su meni deca bila mala, dok smo još bili u Srbiji, čak i ovde, toliko, meni je to okej. Ja sam prosleđivala stvari, ja sam dobijala stvari. Nikad nisam mogla da uzem stvar koju sam dobila, da donesem, na primjer, ovde ili da je bacim u kantu, samo ako je totalno uništena. Čak umem i da čuvam po nekoliko meseci u kesi dok ne pronađem nekoga ko bi bih mogla to da poklonim, da prosledim dalje. Ja sam takva. Desilo mi se. Evo sad ću da vam ispričam šta se meni to desilo. Ja sam takav tip osobe, pogotovo što radim u zgradi i imam jako puno dece. I doselila se jedna ženica, baka, devojčica je ostala bez mame i tate i ona je preuzela da brine brigu o njoj, tek se uselila, mala je došla iz druge provincije i tako dalje. I meni je onako bilo, nije mi bilo sve jedno, mala je preslatka. Znači kao šećer i bombona je. 5 godina i sad ja imam toliko tih nekih igračaka od njih 3. Znači i od devojčica imala sam raznih, čak i neke jasučiće, posteljine, medice, igračke, haos. To je bilo sigurno na 3 džaka. I ja sam rekla ovako, evo ti sve ovo, oni su čak to jedva sneli iz mog storage i nosili u njihov deo zgrade nekoliko puta, koliko je to stvari bilo. I ja sam ovako rekla, samo jednu stvar, molim te, sve što ti se ne dopada, molim te mi vrati, ja ću da dođem da ga pokupim, samo nemoj da ga baciš u kantu. Znate što se desilo? Posle 2 dana ja izlazim napolje, pošto su kontejneri iza zgrade, ja vidim da je neko uzimao i preturao po kontejnerima i videla sam stvari koje je ona bacila. Meni je jako bilo žao, jer sam ja sigurno mogla nekome to da dam. Ali ajde, ja sam je to čak i rekla. Rekla sam da nije fair,
jer je to sad završilo u kanti i nije mi bilo zaista svejedno, jer zašto da ne, rekla sam joj. Mislim, sad ne znam da li biste vi rekli, jer u svakom slučaju imam komunikaciju sa njom, a virila je jedno prelepo ćebe kao za sirene. Devojčice onako navuku nogicu u to i kao sirene i mogu da spavaju u tome. I to je onako baš onako udarnički virilo iz kontejnera i videlo se. I meni je bilo baš žao. I tako da sam joj rekla. Ona se izvinula i to je to. Ne znam, evo recite mi da li sam ja bila u pravu ili nisam, ali ja mislim da sam ja i postupila kako je meni srce. Ja ne bih mogla da, nije da spavam, mučilo bi me. Tako da sam ja i njoj i rekla, ali opet sam je dala od srca, tako da, eto, to je to. Ajmo da vidimo što ima još kroz ovu divnu radnju. Evo imaju čak neke, moje devojčice su imale ovako ove haljenice kad su bile male. Nekoliko njih su dobile od moje tetke iz Australije, znači evo vidite kako je preslatko. I sad gde ćete vi to da nađete, morate idete tražite. Evo šta je, dobro, koliko je za 16, kao $9. Evo, za neku svečanu priliku. Texas haljenica. Ovo je $5. Dobro, ovo je zato što je iz Walmart. Ali opet ja mislim da je to sve sasvim okej. Da, ovo je 16, malo veće. Ovdje bi možda nešto za jelicu bilo. Evo. Haljenica. Pidžamica. A vidi ove haljenice ovdje. Ja se izvinjam što je tako kažem ali meni je to nekako mi je prirodno da kažem još što je lepo. Mene Marko večito nekad šta nja, ali eto. Evo baš simpatično. $15 za leto. Ok, ovo ovdje strana je bila isto za dečake od 12 meseci. Ali ovo, vidite vi ove kravate. Kravatice, koliko su? $1. Pa dalje vam moguće. Vidi ovu. Evo. Vidi, ovo je u stvari, ovo može uroš. Viš što je slatka. $1. Samo kad bi on hteo kravatu. To bi baš bilo interesantno. Ok, sad treba da pređemo u ovu drugu deo radnje gde ima malo više ljudi. Aha, ovo je 14. Aha. Da, ovdje bi sigurno što bilo za jelicu, ali jelica je toliko probirljiva. Idemo da... Znači, ja sam sad u jednom delu radnje bila. Sad ovdje ima i muzike malo. Sad ćemo da vidimo. Aha, ovo su haljenice. Mislim, ja ne znam da li je potrebno da vam pokazujem da je stvarno sve da su uglavnom brendirane stvari. Mislim, oni više vole i da uzmu da je brendirana stvar. Da, uglavnom je ovo. Peace. Onda bi jelice sigurno htjela dođu uzme neki shorts. Ok, evo ovako. Evo još kravatica. Da vidimo šta ima ovdje. Ajde idemo da vidimo tamo. Dosta sam vas namučila s ovim stvarima. Čak i da vidimo. Evo ovako. Znači može da se nađe čak i oprema. Kolica, ovo je za blizance. Vidim, molim te. $400. Evo ovako su igračke. Znači možete da donesete i svoje igračke i da ih, naravno ako su lepo oprane, očuvane,
Ja sam u početku tako za Uroša kupovala dok je bio manji, pogotovo da bih ga eto prosto naučila nekom motorikom i sve. Tako da meni ovo uopšte nije problem bio, samo se lepo opere. To sam radila dok sam bila u Vancouveru. Stavim u mašinu za sudove, pap i gotovo. Čekajte ima, vidite, ovo je za mame. Za dojenje i za spavanje. $30. Aha, znači može i da se skine i da se opere. Koristila neka mama. Ja vidio, sad ne znam da li je ovo neko stavio ovdje da bi se dojela beba ili neko deca igrala. Inače, ovdje nije ništa neobično da se deca igraju ovakvim radnjama. Tako da, evo ga Elmo. Umeli smo Elma. Samo mu treba baterije. Ima svašta. Ok. Puzle. Evo i kolica. Za bebe. Noše. Evo ova noša. $8. Evo vi meni recite ovo. Zar ovo nije preslatko? $40. Igračka kućice za barbike i za lutke. Pogledajte vi ovo kolice. Ja ću morati da vidim koliko koštaju ova kolica. Uopšte ne znam, uopšte nisam svesna koliko koštaju kolica ovde za decu. Ovo su $200. Meni izgleda odlično. Ne znam. Ovo je okej, malo treba da prašimo se opere, ali šta je znam. Hop. Tamo ne mogu da prođem. Šta ja kažem gaćeroni, ali meni se ne dopada ovaj materijal, baš je sintetika. Ali, novo. Evo, moje devojke bi za ovo poludele. Ovo ne znam šta je, Zoo York, verovatno neka marka, ne znam. $5. E sad, ispričat ću vam jednu priču što se meni desilo pre par godina. Ja došla da donesem stvari, ali sam ja te stvari držala u kesi u gepeku od automobila. I šta se desilo? Pošto ja uglavnom zapalim cigaretu kada deca nisu u kolima, pošto je zabranjeno da se puši u kolima dok su deca unutra. I ja sam zaboravila da sam stavila stvari u gepek. I šta se desilo? Desilo se to da je to prošlo nekoliko dana, ja sam pušila i prošlo kroz ovaj kraj, došla ovde da donesem stvari, donesem. Meni su oni odmah zvali i rekli, ne, nećemo da primimo ništa, smrdi na cigare. I ja rekao, ja se izvinjavam. Tako da je desilo se da znate da prosto neće ljudi da uzmu. Neće. Nema šansa ako nije dobro očuvan. Ja sam dobila poruku na telefonu upravo sada da su stvari koje sam ja donela oni probrali, da vidimo da li ću da zaradim neki keš, odnosno da li ću imati da platim ovo što sam izabrala za Uroša, tako da idemo sad. Your items, the ones in the bin here is what we'd like to purchase for you. Okay. Did you want to hear reasons for passing? Did you want to hear reasons why we had to pass on these other items? No, it's okay. It's okay. So we can offer $11.70 for those. $11 is fine. I'm going to give you Okay. that back. And you wanting to do a trade? Yes. I'm just going to have to help you on that side. I just can't scan them on this side. No problem. So, okay. Yeah, we can do it all right over here. Tako da, eto, zaradila sam $11. Taman jedan ovaj preslov za džabe. Okay. And do you collect points for this? I think that she opened my account right now, I think. Yeah.
or recreate it. I don't know. Yeah. Okay. Are you sure you're okay? It's just like I really. All right. So then after the trade, your total is $6.45. Okay. $6. It should pop up in just a second. Okay. And I'm just gonna grab your signature. Sorry, just on that one. And that Okay. one's your receipt there. Thank you. Eto. $6 sam platila ovo dva. To je u principu to. You too. Thank you. Eto, prošetali smo zajedno kroz ovu radnju i nisam zaista uspela da vam snimim sve što ima, ali eto, prosto sam vam dala ideju kako to funkcioniše ovde i nadam se da vam se dopao ovaj video. Ja zaista jedva čekam da čujem vaše mišljenje o ovome. Ali eto, ja sam Urošu kupila prsluk i jaknu za $6 do nekih stvari koje sam zaboravila da imam da sam spakovala da treba da ih donesem ovde i to su čak neke baš jako male stvari koje nisam imala kome da dam. Pre možda nekih nekoliko dana ja sam odnela stvari za donaciju u onaj kontejner koji je za donaciju uglavnom za decu sa dijabetesom i tako dalje. Jer, kažem, ova radnja nam je jako daleko, ali evo za vas sam došla da vam pokažem kako to ovde izgleda. Nadam se da se svidao ovaj video. Nemoj da zaboravite da mi komentarišete. Jedva čekam da čujem vaše komentare i do sledećih avantura, mojih nekih novih ideja. Pišite mi šta vas zanima. Takođe ću da vam snimim, možda vam ispunim i želju i spomenem vas u videu. Tako da i to isto može da se desi. Tako da like, share and subscribe. Hype, ako želite da ovaj video još neko vidi, zato ga hajpujete. I do sledećeg puta. Ćao! Srpski korenik ne